drago da se porodica Hristić spominje i da je ta priča i danas veoma živa. Čujem da će takođe biti publikacija na temu gradonačelnika Pirota, jer je moj deda, inače Petar Hristić, bio jedno vreme gradonačelnik Pirota. Ja se zaista osjećam jako prijatno i osjećam prosto i svoj lični značaj u čitavoj priči. Znate, kad vam preci ostave takvo nasleđe, makar kroz priču i tradiciju, prosto čovjek mora da se osjeća drugačije, značajnije, jer sva naša tradicija je oplemenjena život. Ja nisam imala prilike da čitam monografiju, da bih mogla da znam koje su misterije otkrivene, ali iskreno da budem, malo sam se iznenadila kad sam videla da piše da je Hrista sin Jovana bugarske nacionalnosti, jer ja znam da sam srpske nacionalnosti, tako da ne znam kako se pojavio taj podatak. Eto, to je za mene bilo zagonetno, ali pretpostavljam da je neki istorijski dokumenti iz tog vremena sadrže protivurečne podatke i da verovatno istorijska građa vam ne daje dovoljno precizne informacije o mnogo čemu. Veliki je napor sakupiti bilo koji dokument iz tog vremena, prvo zato što je bilo malo pismenih ljudi. Ljudi su se više starali o tome da sačuvaju goli život nego da čuvaju dokumente. Tako da je svaki napor da se prikupe bilo kakvi dokumenti izuzetno važan i značajan. A na kraju krajeva, čini mi se da interpretacija treba da bude vrlo oprezna iz jednostavnog razloga što nema dovoljno pouzdanih podataka. Mi imamo u okviru porodice neku svoju priču i neku svoju tradiciju. Ja iskreno se nadam da ono što ću pročitati će oplemeniti naše znanje o porodičnoj tradiciji, pa evo, to je neki moj komentar, jer ja nisam imala prilike da pročitam koje su to misterije. Ja se nadam da su to neke zlatne ploče negde već pohranjene u Švajcarskoj, ali ova moja porodica zaista to blago i blagodat tog blaga nije osetila. Ja sam po ocu, znači moj otac Aleksandar Hristić je sin Petra Hristića. Mi smo, da kažem, relativno stara porodica, jer moj otac je rođen 1911. Ja sam rođen 1960. Što bi se reklo, u jednom veku smo se tri puta reprodukovali, a obično porodice i 4-5 puta se reprodukuju i prave podmladak, tako da svaka porodica ima svoju priču.